Univerzitet? Evo, vidjeli smo za jednu reklamu. I tako često. Vlada je dobio Izvolite, šporet. Izvolite, gospodine Marić. Smederevac na drva, u Vrdniku je. Tu hladni rat nema šta da traži. Uvek je toplo, je li tako? Tačno. Dobro. A doktor Tanja Radenković je pored Vladimira Cvetkovića naša gošća. Univerzitet u Oksfordu, dragi gledalci, odaje priznanje doktorki Tanji Radenković, njenom timu, za najbolju medicinsku praksu u transplantaciji kose za 2018. godinu. Čestitamo od srca. Je to ta diploma? Tako je, to je to jedna od. Dobili smo gomilu diploma, ali ovo je ona koja, ajde kažemo, najljepše izgleda. Dobili ste nagradu za stručnost, za postignute rezultate kojih zaista ima. Tako je, za stručnost, za rezultate, odnosno pre i posle, jel tako, za najsavremenije tehnike i za najsavremenije aparate. Sve to ukupno je doprinjelo da mi dobijemo ovu nagradu. Ja, naravno, i AHT transplantacija kose, to je znači procedura kojom se mi bavimo i koju mi propagiramo. Posle ove diplome na Oksfordu, da li se javili koje kakvi ordovi, serovi, svi imaju problema sa kosom, nešto ih napušta, oni, u engleskom postoji izraz ko je pametan, napušta ga kosa, ko je bogat, to se dešava. I znači imat ćeš i tu klijenta. Tako je, tako. Evo predsednik Svetske zdravstvene asocijacije baš je tu i rekao, doktorka, ja vama verujem, tako da ja dolazim u Srbiju. Čekaj, njemu treba? Tako kako da ne. O predsedniku Svetske zdravstvene asocijacije. Možemo mi direktan prenos kako ti njemu ugrađuješ to? To bi recimo bilo sledeće nešto što ćemo raditi, da, interesantno. Ali kad vam dodelju ovakva priznanja, baš kao što je bio sada slučaj, kažu za pomeranje granica u medicini. Jer se i vi tako osjećate, s obzirom na to da je ovo zaista veliki problem, da se uvek pronalazi način kako da se pomogne ljudima. Tako je, mi smo ovu metodu unapredili, Advanced Heart Transplantation, odnosno AHT, gde je Vladimir generalni menadžer za naš region. To je metoda koja je potekla od one klasične FUE metode, ali je značajno unapređena. Ali evo, ovde su se žali i najbogatiji Srbi, da, i vidimo ih, oni imaju pokušaje nekog presađivanja, to i ne uspeva i to deluje tragikomično i oni se često i pomiraju sa sudbinom i kažu da je to nemoguće. Ti kažeš da je mogu. To je bilo strip metodom starom gdje se skidao skalp nazad sa glave i onda se ušivao ta regija. Kao da su ga Indijanci uvatili. Tako je. I onda su ti plagovi, odnosno taj panč je bio većeg promera, onda izgledamo moje te katutke. Kao da su mu Indijanci uzeli skalp, to je tako izgledalo. Pa to jeste zapravo tako izgledalo. Čekaj, kako sada izgleda? To presađivanje kose se učilo iz kaubojskih filmova. Naprimjer, moglo bi se reći, tako je. Kaubojsko-indijanski. 2007. godine Vladimir je zapravo doneo tu metodu u Srbiju, a to je pojedinačno prebacivanje folikula. Zašto? Zato što je on imao problem, pa je istraživamo. Čekaj, ti koji si bio junak žute štampe, znamo sve šta smo čitali. Čak i junacima žute štampe se dešava da ima opada kose. A možda od stresa zbog žute štampe. Ba ne, verovatno si imao stres, pošto je povezivali sa najslavnijim Beograđankama, najvećim našim zvezdama i ti si imao, od stresa si počeo da gubiš... Zbog tih silnih neistina, nepravde prema meni, krenula je kosa da otpada. A kako onda to, taj početak, da li je najbolje sprečiti nego lečiti, da li postoji neka preventiva ili se reaguje na tom samom početku kada počne da opada kosa? Može je blagovremeno da se to... Može da se reaguje preventivno. Čim primetite neki znak. A to znači, sa jedne strane medikamentima, odnosno terapijom, sa druge strane PRP metoda, to je znači vaša krv koja se centrifugira, prerađuje i onda se... To već žene znaju koriste za lice. Znači to može i za gotovo. Dracula tretman, to Kim Kardashian i sve zve. Put da gospodinu Mariću kad bude umoran, jel tako? Na meni Drakova metod ne dolazi ovdje. Kosa vam ne treba, kose imate, hvala Bogu, ali eto, možda Drakula. Je li ima zahvaljujući vama ili prirodno? Neka on sam kaže. Gospodin Marić je maneken prirodno bujne frizure, ali taj vampirski tretman, što da ne? Tako je. I za lice i za kosu, da ne biste izgubili, pa da onda moramo da radimo transplantaciju. Znači, Drakula tretman. Drakula tretman, tako. Ja sam čovjek za sve izazove i ni od Drakule se ne bojim. Onda neka sljedeća emisija uživo
mislite? Drakula tretman. Ajde da razmislimo i o tome. Ali evo zaista za ljude koji nas gledaju, koji imaju problem, kojima nije ništa smešno, vrlo im je, kad imate neki problem, vama deluje najveći na svetu. Da sam ja jedini od svih imao taj problem. E recite nam vi na osnovu vašeg iskustva, Vladimire, to kad je krenulo da vam se dešava, jeste isprobavali i neke metode koje nisu urodili plodom? Uvijek se krene s tom jeftinijom verzijom, kao sad ćemo probati neki šamponing i neki losion. Međutim, ništa od toga, to su neki kratkoročni efekti, to se nešto malo popravi, ali to vrlo brzo. I kako s pomoć tih folikula i kako se repoje? Ljudi veruju da će kosa ponovo da im poraste. Pa veruju ako kupe neki šampon da će to da se desi, ali to nije tako. Kažu, ako ne seješ, ne možeš ni da žanju. Znači, ako se ta dlaka ne presadi sa jednog mesta gde je ona zapravo zdrava, nije predodređena da opadne, to je taj zadnji bočni deo, i ne implantuju se u prednji deo, ono prosto neće rasti. Znači, mora se urediti transplantacija kose. To je jedino trajno rješenje. Ovo sve je kozmetika. Ali da negde ove razbijemo te zablude, to nije ono busenovanje. Svi se uplaše da ne izgledaju kao lutke, da nemaju kosu kao lutka, da to izlazi gomila dlaka iz jednog folikula. Znači, pojedinačno prebacivanje folikula, tačno se određuje koncept kako se radi dizajn, da to izgleda prirodno. Na njemu se nikad ne bi reklo da je on radio transplantaciju kose. Ali najvažnije da se ne vidi. Da se ne vidi, da izgleda lepo. Izgleda prirodno, da. Ja često se juga Srbije zovu, kažu, jel to ono, kaže, kao kad se sadi luk. Tako kao u bašti. Da, recimo, kao gusenje. Mnogi izgledaju kao u bašti. Jeste, slažem se. Ali mnogi imaju ono prekrivanje onog dela gde nemaju kosu. Tako je. To je ružno, jeste, to je preteča te metode. Mi smo je znatno unapredili i radimo na inovacijama i zato smo i dobili ovako prestižnu nagradu. Ja sam održala predavanje na tu temu, AHT metoda u transplantaciji kose, koju trenutno u Srbiji jedini mi radimo. I zašto onda neki ljudi poznati u svetu, dobrostojeći vrlo, i dalje imaju problem? Kao rođeni brat od ovoga što je sad pravio ovo ceremonijalno venčanje, na primjer. Tako je, da. Zašto oni? Pretpostavljam da im baš ne prija. A čekaj, Harry nema problem, William ima problem. Tako je, Harry nema, William ima, to je potpuno nepravda. Čekaj, zašto ti Williama nisi uradila? Pa ja sam mislila, pošto sam tog dana bila u Londonu, kad je bilo kraljevsko venčanje, ja sam stvarno... Da, Kate Middleton ti nije dala da priješ. Da. Možda kad prođu neke godine pa ja malo ostarim, pa možda mi bude dozvolila. Ali to se lepo namestilo, baš smo taj dan bili u Londonu, tako da eto, to je možda bila prilika da ja, da uradim princu transplantaciju u kose, tako je. Ali javit će mu sigurno ovi sa Oxforda. Ja očekujem i verujem u to. Ono što još interesantno jeste da predsjednik Evropske zdravstvene asocijacije pozvao da u Briselu 23. juna učestvujem u formiranju zdravstvenih pasoša. To će biti neki novitet u Evropi kako i u svetu, tako da, eto, možda i neka tema... U Brisel neće primati bez kose, svako će morati da mu bude presađen. Tako je, sa kosom i pasoš. I pasoš. Tako i kosa i pasoš, sve u jednom. Evo još jednom čestitke za ovu nagradu, Tanja. Hvala. I nadam se da će ljudi koji imaju problem vrlo brzo uz vašu pomoć da ga reše. Ja se nadam, u stvari sigurni smo. Hvala puno. Hvala najljepše.